Moja koleginica Jelka Mitrović se nalazi u gradskom parku i moram priznati da joj pomalo zavidim s obzirom da je lepo vreme napolju. Pa evo Jelo, da li se čujemo i kakve to informacije imaš za nas ovog jutra? Marko, dobar dan tebi i svim našim gledaocima. Kao što si pretpostavljam i najavio, mi ovog prepodneva razgovaramo malo o vremenu i svemu ovome što nas je snašlo, da tako kažem, prethodnih dana, od onih ekstremnih temperatura pa sve do onog grada, lošeg vremena i kiše. Ovde u gradskom parku, gde je zaista prijatno ovog prepodneva i gde ima i puno dece i naših starijih sugrađana, sreli smo jednu divnu gospođu sa kojom razgovaramo evo već 15 minuta sve dok si ti, Marko, imao goste u studiju i pričali smo o svemu i o životu i o tome kako se nekad ovde živelo i evo meni će biti zadovoljstvo da i naše gledalce upoznam sa njom. Dobar dan. Dobar dan. Da nam se predstavite. Ja sam Neda Stojković. Gospođa Neda je rođena samo u Trgovištu, a čitav svoj život je ovde u Vranju. Da, u Vranju sam tu i detinjstvo i srednja škola i viša i do dan dana sam tu u Vranju. Da nam kažete, evo pošto pričamo o vremenu, koliko vama smetaju ove nagle vremenske promene? Pa u svakom slučaju svakome smetaju, ali prilikom pravilne ishrane, kretanje i čovek mora sve da prihvati, da pobedi, ne može da stvara paniku, jer je i na kraju nemoćan da to promeni kad naiđe. A ubrzo od one visoke temperature sad, onda ove kiše, pa grmljavine, pa nije baš jednostavno. Kako se snalazite, kako se organizujete u kući kada su ekstremno visoke temperature? Pa ja u nižim prostorijama sedim, a uglavnom u dvorištu imam dosta drveće. Sama sebi kažem, pored mene je prašuma, jako je tu grad i onda je tu to zelenilo, umanji tu temperaturu i kretanje, onda oko cveća, voćke i onda tako prođe dan. I onda je došla ova kiša, ali kao što vi kažete, prosto ne možemo da utičemo na to, to je priroda. Da, ne možemo sad da se nerviramo kad zaista nismo u stanju. Još veća nelagodnost i neprijatnost bi nam bila sada je neka napetost. Tako je. E, sada želim da vas pitam, rekli ste mi da često dođete ovde u gradski park, da pamtite kako je nekada izgledao i kakav je sada, da nam napravite tu paralelu malo. Pa dobro, ovaj park je jedini kutak bio u gradu, ovo zelenilo i naravno sad je velika razlika. Čisto je, održavaju njihova služba, onda trava, navodnjavanje i to je lepo i dodali su mnogo šta, onda popravili su trotoar, ove staze koje omogućuju da se ljudi kreću, da se deca igraju. Jel dođete često? Rekli ste mi da je ovo vaš, onako vaša oaza ovde. Oaza, čak mogu da kažem i da prisvojim, mada nije da se osjećam da je to moje dvorište iz detinjstva. Jel ovde blizu živite i vi dođete ovde, a i to vas vraća u detinjstvo? Pa vraća me u detinjstvo, ali ne mrzi me, nisam baš tako blizu tu. Van grada sam više tamo, više u Supa, ali mi nije teško. Jer znam gde idem i onda se osjećam unapred sveže i lepo. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru i uživajte u ovim lepim danima. Hvala i vama, sve najbolje. Hvala vam puno. Evo Marko, kao što smo čuli, divno je ovde u gradskom parku i mi preporučujemo onima koji su sada kod svojih kuća, a nisu na poslu, da dođu i da se prošetaju. Nije ni pretoplo, onako zaista, zaista divno. Meteorolozi kažu da će još danas biti kiše i to u toku prepodneva, a nakon toga već
U popodnevnim satima trebalo bi da dođe do razvedravanja, već sutra vraća se toplo i sunčano vreme, ne tako ekstremne temperature kao što su bile prethodne nedelje, ali sad maksimalna dnevna temperatura bi trebalo da bude negde oko 28 stepeni. Znači, u toku prepodneva na snazi je narandžasti meteo alarm u pojedinim delovima Srbije, što ukazuje na opasne vremenske pojave i oni koji imaju nekog posla napolju trebalo bi da obrate pažnju, a ovde kod nas je na snazi žuti meteo alarm, što je takođe potencijalno ukazuje na opasno vrijeme i naravno ne bi trebalo da se izlažemo meteorološkom riziku. Znači, od sutra opet sunce, a danas iskoristite evo ovo svežije, da tako kažemo, vrijeme i uživajte gdje god možete, a mi preporučujemo da to bude u prirodi. Hvala ti, Jelo. Da, mogu da kažem da zavidim ti zaista su ovi lepi kadrovi koji smo imali priliku da pogledamo. Ti uživaj, pa se mi svakako vidimo posle u našoj redakciji.